Zahvaljujući produženim praznicima, Uskrsu i jednostavno dobroj volji, izletišta oko Zrenjanina već su puna izletnika i zato smo mi prošetali da vidimo kako se ljudi pripremaju za predstojeći 1. maj, u kakvom stanju su izletišta i jednostavno kakvi se sadržaji nude, a i da ih pitamo da li se plaše kiše. Mi godinama dolazimo ovde za 1. maj i za sve praznike. Družimo se, tu bude po 20-30 ljudi. Čobanski, melenački paprika, šoštilji, sve kako iziskuje ono za praznike. Ovo će biti nekakva terasa sa nastrešnicom, znači ona kiša što najavljuju neće vam smetati? Nikako. Rekoše da su počistili izletište, da su pokosili, da su tretirali krpelje, je to istina i kako ste vi zadovoljni? Jesmo. Mi smo bili ovdje već par dana, pripremamo se i stvarno su, svojski su radili. Pre neki dan su tu bilo se jaset kamiona, traktora, ljudi, kosačica, stvarno ne možemo brojati. Bilo je prepuno. Kako je to bilo pre nedelju dana, 10 dana, stvarno su doveli ljudi u red i stavili su i ove klupe, izbetonirali. Mislim da će to biti još bolje, ove godine će biti najbolje unazad 15. godina, sigurno će biti najbolje. Vidim, tu su pre mjesec dana kopali za neke cevi, tu je nekakva voda, kako je? A voda je naša, banatska, da. Pa možda je malo bolje nego u Zrenjaninu, ipak se ovdje iz tise malo cedi, šalimo se, pa nije voda, voda isto nije za piće, ali je dobro za sanitarije, malo da se opere nešto i tu. A ko ide na izlet, neka ponese za riblju čorbu ili šta će, neka ponese ipak od kuće, ispravnu vodu. Sretno radnje. Živ bio. Pa mi smo ovde uvek. Znači i pre maja i posle maja. Druge strane mi dočekujemo i otpraćamo goste. Evo ovde u Riznici Donjeg Potisja ove godine želimo da budemo veoma aktivni i iz toga smo krenuli već pre 1. maja, faktički prvi dan posle Uskrsa. Kuvaćemo našu alasku čorbu jednu za prijatelje, s druge strane samo dobra atmosfera i pozitivno razmišljanje i bit će sve super. Pa malo smo tu šatore namestili, zvučnike, frižidere i tako. Da će biti dovoljno hrane, pića? Hoće, sve smo se lijepo organizovali. E sad jedno što kažu, neka kiša, neko loše vrijeme, hladno, to vam neće pokvariti raspoloženje? Neće, valjda. Neće padati kiša, valjda, nadamo se. Sviđa nam se sto. Pa što sam došao, pa malo vidio, pa sam ovo našao blago. I pa to je bilo i to vam želim da vam svima kada vas poljubim. Ajde, pošalji nam poljubac. Jesu ovo samo zagrevanje za 1. maj ili da predupredite kišu? Pa zagrevamo se i čekamo kišu, hoće pasti, neće. Sve nam je jedno u suštini. Imamo kućicu, se sklonimo od vode, tako da to je. Problema nema. Nema nikakvih problema. Nov lokal je ovde na izletištu Tisa, Miraculous se zove. U ponudi ćemo imati znači sokove, piva, bit će kokice za decu, imamo sladoled i tako, bit će nam drago da dođete. Dobro. A ima i nastrešnica, pošto kažu bit će kiše. Pa nadamo se da će biti lepše vreme, ali da, u slučaju kiše mi smo spremni da mogu gosti lepo da sede kod nas. Pa za 1. maj standardno. Znamo da se ovdje bavimo održivim turizmom, znači i turizmom koji neće ugroziti prirodu. Zato između ostalog ovdje nije, u stvari ne zabranjeno, nego nije dozvoljeno paljenje vatre, kao što zna, roštiljanje. Znači ovdje je čista ekologija,
Znači, može se negdje na drugom mjestu nešto jesti ili čak doneti hranu, ovdje nije problem, jedino što ne sme da bude plamena i vatra. Znači, mogu poneti svoju hranu, sesti ovdje na izletištu, to se naravno ništa ne plaća. Uživati u prirodi, ako žele, mogu doći na stazu zdravlja koja se nalazi ovdje za mene, to je ulaznice se plaćao rezervat ili obići rezervat turističkim brodom i našim plovilima koji je ujedno i najbolja prezentacija rezervata kao što znamo. Videli smo se jesenas onom neprilikom i kao što ste rekli nije ostavilo nekih velikih ili vidljivih posljedica. Evo, mi smo malo to prošetali, vidjeli, snimili, dakle onog požara kao da nije ni bilo. Pa da, rezervat se oporavio, nova trska je izrasla, jer uglavnom je izgorela trska, što je bilo, zna se, taj požar koji je bio prošle godine napravio ovdje jedan veliki haos. Znači, trska je uglavnom izgorela i nova je sada izrasla, znači nova još lepše raste, tako da se rezervat oporio. U stvari, ti trščanici koji su izgorili, šuma je i ovako nije gorela, znači to je onako ostalo kao što je. Znači, može se uživati na stazi zdravlja, ptice su tu, cvrkuće, pevaju, vreme je parenje, gneždenja, tako da se dosta toga sada i vidi. Znači, sve su aktivne, ove koje su se izlegle, ptiće jure za hranom da nahrane mladunčad, tako da je to onako sve lepo i uživamo u pesmi prirode, zvucima tišine i druženju s prirodom. A i sad ste došli na Carsku baru, jel vam se sviđa? Sviđa mi se, doći ću još jednom sa školom. A reci mi, gde ćeš za 1. maj? Pa ne znam, jel će biti kiša. Jedno od popularnih izletišta, barem kad su u pitanju meštani iz Stajićeva, jeste ovdje neposredno uz blizinu Begeja. A što se tiče priprema za 1. maj, neka područja su već i obeležena trakama. Sad, da li je to traka koja rezerviše mesto za 1. maj ili je tu zbog nečeg drugog, nećemo da sudimo. U svakom slučaju, sve je spremno za prvomajske praznike. Jedno od godinama popularnih izletišta, odnosno mesta za roštiljanje, nalazi se između Ečke i Lujkinog sela u neposrednoj blizini Begeja. Međutim, eto, čisto kao jedno obaveštenje da sada im postoje rampe i na dolmi gore, ali i dole. Tako da je kolima nemoguće proći. Ako imate neki drugi način, mopedima, biciklima, peške, samo izvolite. Evo, u međuvremenu od ovog simpatičnog dečaka na biciklu doznali smo da je ovaj šumarak između Lukinog sela i Ečke već poprilično zauzet, dakle nema iznenađenja za 1. maj. Pa za sad 7. 8. ali planirano nas negdje oko 20. I koliko ćete tu biti, verovatno? 3 dana. Samo 3? Da, 3 dana, dovoljno je, mislim. Pažnji me privuk ovaj paravan, reci mi čija to ideja i čemu služi? Pa u suštini smo svi učestvovali u ideji, tako da ono, svi pomalo da kažem tako. A što, šta će paravan? Pa u suštini kao zavetrina, a gore tek dolazi krov. Čuo si loša prognoza, kiša, ovo ono? Da, pa spremamo se upravo baš za to. Još ne vidim devojke? Pa dolazi za sutra, možda neke večeras i to je to. Dolaze na gotovo, kada je već sve spremio. Naravno, tako je. Kada smo počeli ovu našu šetnju, sjelo je sunce, a sada već pri kraju ovdje na motelu navukli su se oblaci, kao što su meteorolozi i rekli. Pa dobro, vidjet ćemo za 1. maj. Držite se, lepo se provedite kako god da bude vreme. A što se tiče motela, i on je sređen, ova roštilj mjesta vas čekaju, tako da nema razloga da ne bude dobro provod.